Vlaj sa Stanisavljevi. Sad, interesantno je, bit će Piroćanaca koji će igrati protiv Piroćanaca i bit će Nišlija koji će igrati protiv Nišlija. Kako je psihološko stanje s obzirom na sve to? No, mislim da je psihološko stanje na super nivou. To što su neki momci sad iz Pirota koji igraju za KK Niš, mi Nišlije što igramo za Niš, to je posao takav, tako da to nema nikakve veze sa utakmicom. Vidjet ćemo što se... U suštini svega je pobjeda. U suštini treba nam pobjeda. Mislim da je najbolje što igramo kući, a to imamo da rešimo sezonu utakmicu kući, šta više da tražimo. Nema bolje. Osjeća se među ljubiteljima košarke neka stara atmosfera. Svi prizivamo neka ranija vremena. Čini mi se da je ovo generacija koja to treba da nam da, da nam podari. Pirot je zaslužio da ima to. Pa ja mislim da Pirot zaslužuje Beli Gaša. Nadam se da će tako bude u subotu da pokažemo svima da nam je mjesto u B-ligi. Biće zanimljivo. Nadam se da će doći gledalci da nas podrže, da nam budu šesti igrač. Da ćemo sve od sebe. Nadam se da ćemo stvarati pobedu i zajedno da slavimo. Neka je sa srećom. Hvala.